da počnemo sa mojim make-upom. Uglavnom, mi smo njega upalili tako što smo ga samo udarili. Pogledajte meni kako stoje, a sad će probati Valentina. Izvoli, otvori svoju Halloween kesu i ljudi, tek vas čeka show. Dobrodošli u naš novi video i konačno video koji ste toliko želeli. Tina ispunjava Valentini želje, to jest kupujem ju sve šta god poželi. Pa Valentina, koja je tvoja prva želja? S obzirom da smo sad krenuli po mraku za grad, evo vozim te u kolima, šta prvo želiš? Pa mnogo sam gladna i voljela bi da idem u neki restoran da jedem. Dobro, evo idemo ti i ja sad u restorančić i da naručimo neku lijepu klopu. I evo, smestila smo se u neki restoran, Valentinica nam je jako gladna. Valentina, šta si naručila sve? Šnicu, pa baš deluje ukusno i lijepo, kako će Valentinica da nam se naručka lijepo. Ništa, mi ćemo sada da ručkamo i idemo da kupujemo Halloween stvari. Jao, Valentina, pogledaj ove papuče sa ušima, kako su lijepe. Jao, Valentina, stvarno su predivne. Hoćeš uzeti ove papuče? Tina, ovo je 24 sata sa Valentinom, a ne Tinom. I ti meni ispunjavaš želje. A, znači ne sviđaju ti se, dobro, moram da ih vratim. Ali, Valentina, pogledaj ove papuče, kako su slatke, pufnaste vidi. Ama, ženo, ostavi se tih papuča, vodi me tamo na Halloween stvari. Dobro. Konačno me je dovela do Halloween. Zuhvatim. A pogledajte ovu haljinu. Ovo je baš za Halloween. Mala ti je. Treba ti veća. Lidi, hoću da se crtam. Hoćeš da se crtaš? Da, daj mi jedno. Ajde, izvoli. Pošto moram da ti govorim da, kupit ćemo ti... Da, da. Ali ne, ne, ipak ću ti kupiti ove šminke za Halloween ako u ovom videu se na kraju našminkaš. Može? Dobro. Tako da ostanite obavezno do kraja videa da vidite kako će Valentina da izgleda. Inače, ljudi, Halloween se sastoji uglavnom od crne i narandžaste boje, tako da ću uzeti ove jedne balone da Valentina ne vidi. Pa želim jedne Halloween sijalice, ali ne mogu da se odlučim. Pa ej, uzet ću ove pauke. Jao, pogledajte ovu Halloween masku, jao, mogla bi sebi da kupim. Ništa, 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 ništa. Jao, Tina, vidi ove svetleće balone. Jao, vidi stvarno, daj to meni, ljudi, pogledajte svetleći baloni, prvi put ih vidim u životu. Taman moj YouTube kanal puni godinu dana i slavit ću jednu igronicu i taman da imam ove balone za moju žurku. Može, uzet ćemo ih. Jao, Tina, pogledaj ove balone, imaju i pumpicu. Moraš mi ovo kupiti da te vidim koliko si kreativna, da mi napraviš kucu. Dobro, daj mi te balone, napravit ću ti šipak, a ne kucu. Jao, pogledajte ove rajfove Halloween, jao, kako mi stoji društvo. A imamo i ove narandžaste bundeve. Valentina, hoćeš ti da probaš kako tebi stoje? Da, hoću, ja ću te bundeve da kupim. E, pogledajte meni kako stoje, a sad ću probati Valentina. Sad ću ja da probam. Jao, pišite obavezno u komentarima kome lepše stoji. Aj sad probaj ove mačkove. I mačkovi su mi preslatki. I Valentina, za čega si se odlučila? Koje ćeš da uzmeš? Pa, za bundeve. Za bundevice? Da. Dobro, ajde, stavi ih u kurpu. Jao, Tina, pogledaj ove kalupe za kolačiće. Oni se prave od šećera i onda to ispadne ovako. Možeš li ovo da mi kupiš? Može, ajde stavi, ali ti ćeš da praviš te kolače, a ne ja. Dobro. Pogledajte, ljudi, ove šuljice kako su dobre sa ovim cirkonima. Valentina, koju ćeš da uzmeš? Koju biraš? A, pa lepa mi je siva. Ajde, uzmi onda sivu. Ja, miševi koji se navijaju, pa ja ovo moram da stavim u gori. Evo, sad smo se prebacile u drugu prodavnicu. Valentina je stavila svoje uši, bundeve, nije mogla da dočeka. Šta ćemo da uzmemo prvo? Evo, možemo jednu plazmicu. Muzika.
kupovala slatkiša i slaniša, vreme je da kupimo neku torticu. Tina, da li može? Pa, može. Jel možeš da izvučeš da ti ne padne? Ja, što ćemo se zasladiti? Ajde, stavi je. Završili smo i ovdje sa kupovinom, sad idemo kući da se maskiramo u Halloween. Hoćemo? I ja ću tebe isto. Samo se nadam da ćemo propastiti. Vidjet ćemo. I evo stigli smo kući, Valentina izvoli otvori svoju Halloween kesu i ljudi, tek vas čeka show. Pa da krenemo. E, kupila sam ovo da mogu da stavim na svoju glavu. Jao, e, vidjet ćemo koliko je Tina kreativna. Evo ih ovi svetleći baloni. Ej, vidi miš za moju Milu. Dobro, Milo? Sad ćemo zvati Milu da je pokažemo. E, to je za mene, to ćemo staviti pa, meni. Pa nisam da to sam kupila sebi. Kako si mogla? Pa, ću nešto i za mene, ne samo za tebe. Ej, evo je ove moje lampice. Dobro, to ćemo isto sada upalimo da vidimo da li rade. Kupili smo jedne baterije uz njih. Da. E, ovo ćete sada upropastiti. Ja ću Valentinu inače upropastiti. Nećeš, sa ovim Halloween šminkama. Evo ih ovi baloni, narandžasta i crvena. E, Halloween baloni, to ćemo sada naduvamo. A, ovo sam kupila. Dobro, ovo nije Halloween, to si kupila. Valentina, izvoli, okupaj se na moj račun. I evo baterije. Baterije smo kupili u sijalice. Da. Dobro. Šta je to? Šta je to? Prazna kasa? Da. Ništa, da počnemo sa našim Halloween videom. Pa da počnemo od ovih Halloween balona. Evo ja ću uzeti crni. E, ja sam tjela. Ti baš hoćeš crni. Evo ti, ja ću onda narandžasti. Inače, nijedna žurka ne može da počne bez balona. Naravno. Da vidimo, ajde da počne duvanje. Da vidimo ko može više da naduva. Ajde. Bajoj! Nije fair. Je, pobedila sam te. Ja sam svoj Halloween balona duvala. Ja nije mogu. Moram malo da izduvam da bi ga zavezala. Kako ti je uspjela moj neć? Evo, pokušavam već 10 minuta. E, sad ću i Valentini da pomognem da naduvam crni. Za početak ovog videa imamo balone. I vežem. A, evo, tu je i crni. E, sad smo odlučile da probamo da naduvamo i druge balone. Valentina će ove duguljaste sa pumpicom, a ja ću probati ove što svijetli. Halloween baloni kao što svijetle, pa ja ne znam i šta je ovo, kako se ovo uopšte duva. Šta je ovo? Pa lepo naduvaš. Čekaj. Evo moja pumpica. Ja ga naduvam još malo. O, pa i Valentini uspeva balončić. Ja, vidite, ovo je sad kao nos. Ja sam Pinokio. Valentinu, gasi svjetlo. Jao, pogledajte drugari, ovaj balon stvarno sija. Jo, što je dobro, ostao mi prvi put u životu. Jo, kako lepo izgleda. Baš je dobro. Uglavnom, mi smo njega upalili tako što smo ga samo udarili. Eto, vidjeli ste balon koji sija, sad sam ja njega izduvala i dalje on sija, inače sija 15 sati, ali šta da radim sad s njim, to je to. Evo, ovo je druga svačica koju smo kupili, ovaj miš, i sad ćemo dati Mili da vidimo kako Mila reaguje, kako se igra. Mila, dođi! Ajde, hoćeš da vidiš gdje je mali miš? Di je miš? Di je miš? Di je mišica? Vidi, di je miš? Di je miš? Jo, Mila, šta si dobila? Malog miša! Gdje je mali miš? Gdje je mali miš? Gdje je mali miš? Gdje je miš? Gdje je miš? E, pa sad da počnemo i od Halloween šminke. Ja ću sad sama sebe nacrtati, a Valentina će isto samo sebe, zato što ne želi da je ja crtam, boji se da je puno neupropastima. Imam neku foru, već imam ovdje neku devojčicu, pogledajte, nacrtanu, tako da nacrtat ću se kao ona. E, imam ove šminkice, pa da počnem. Pa neće, Valentina, šta je ovo? Ovo je bijela, a neće nešto. Pa uzmi ovu drugu bijelu, da radi. Pa aj baš da vidim. Hej. Ju, oće, vidi stvarno. E, super. Ova radi. Da, ali nemoj da me vidiš, idi tamo. Ja ću sad ljudi da se nacrtam za Halloween. Da budem danas veštica.
Ej, Valentina, nemoj da mi se približavaš, nemoj da me gledaš. A su dobre ove šminke, ej. Znači, ljudi, kupovaću ovo svaki dan da se ovako malo tako šminkam iz zancije. Pogledajte me na što liči. Sad ćemo da zovemo Valentinu da vidimo kako će da reaguje. Valentina, dođi. Ja sam gotova. Pogledaj me. Pa ne znam šta sam, ja sam. Halloween, Tina! Jel dobro? E, sada vidimo Valentinu. Nemam reći za tebe. Dobro, aj sad ti se nasadaj. I da počnemo sa mojim make-upom za Halloween. Ja sam odlučila, ja ću sebe da crtam kao neki leptirić. Ovako će mi jedna strana biti, tako da, hajde, počnemo, uzet ću prvo crnu. Ako pogrešim, šta da ti radim? Evo da probamo. Ekstra, da ćemo to da ubojimo u plavu boju. Ljudi, evo vidite kako sam ispala. Uradila sam prvu polovinu, još mi treba druga i onda ću da zovem Tinu. Još malo da obojim i bit ću gotova. Gari, ja sam završila sebe. Pogledajte kako to izgleda, ja sam kao neki leptirić. Ali ja želim da prankujem Tinu tako što ću staviti ovu njenu masku da je se odužim što me nije pitala. Tino, dođi da me vidiš. Evo me. Baš da vidim kako se nacrtala. Ajde. Evo me. Ajde, okreni se. Jao, pa ti si stavila samo masku. Molim? Pa to je moja maska. Jao! Svaka joj čas, baš si kreativna i lepo crtaš, iskreno, pozitivno sam se iznenadila. Ja sam leptir. A, jesi, Halloween leptir, a ja sam Halloween klovn, sad sam skontala se u tvoju klovna. Malo sam te prankovala. A prankovala sam, ja sam mislila, ja sam videla da sam ovu masku ja uzela. I sad ću da stavim i ja masku, vidite kako ne, i meni. Čekaj, to je sad moja maska. Da vidim kako mi stoji. Sviđa da mi se. Evo, pogledajte me, znači mi ove trepavice stati, kolike su, udaraju mi. I eto, to bi bilo to od ovog Halloween videa, ili kako bi Valentina bolje rekla? Halloween video. Engleskinja moja, a vi obavezno pišete u komentarima ko se bolje upropastio, Tina ili Valentina. Mišliš koje bolje stavio sebi. Pa ili tako nešto. Ljudi, vidimo se u sljedećem videu, volimo vas, ćao!